Komunalno preduzeće Parking Service obaveštava korisnike svojih usluga da će za Uskrs raditi izmenjeno. Parkiranje se neće naplaćivati na uličnim parkiralištima u zoniranim delovima grada od danas pa sve do ponedeljka 13. aprila. U istom periodu biće zatvoreni šalteri za rad sa strankama u Starine Novaka 22, Kraljice Marije 7 i Mileševskoj 51. Sve javne garaže i posebna parkirališta tokom prazničnih dana bit će otvoreni i radit će po ustaljenom načinu naplate parkiranja, dok će PAU kao i uvek biti na raspolaganju nadležnim organima i radit će po njihovom nalogu.